Mislim da znate na šta je došao red danas. Došao je red da se otvori novih 10 kesica Paninijevog svetskog prvenstva u fudbalu u Kataru. Znači, ljudi, prošli klip, ja sam mislio da smo prošli klip loše prošli, međutim, po komentarima ljudi iz četa video sam da sam zapravo imao jako dobre fudbalere. Opet kažem, ne razumijem se toliko u fudbalere, tako da ne mogu da kažem da li je to bilo dobro ili loše. Nemojte mi zameriti koliko i ovaj put budem failovao i promašio nekog vrhunskog fudbalera kao što sam prošli put to uradio. Prošli put sam promašio onog Manea, jednostavno nisam toliko pratio, vidim da lik igra za Liverpool i za Bayern München, to jest da igra za Liverpool i igra za Bayern München sada. Jedan od legendarnih fudbalera, čak i onom ekstra stikeru dobio legend status, tako da jednostavno nemojte da mi zamerite, dešava se, nisam toliko u toku sa fudbalom, ali nema veze, zato sam u toku sa otvaranjem kesica za svetsko prvenstvo. Koliko su lepe i dalje su mi ove zlatne kesice prelepe. A mi, ajde da ne dužimo mnogo, lupite like, ostavite subscribe obavezno, bacite podršku za snimanje ovih klipova, zato što ove kesice nisu jeftine. 900 dinara mi je kostalo 10 kesica ove sezone. Tako da, ajmo da krenemo polako, da vidimo koga ćemo da dobijemo. Ohoho. Idemo ovako, Ekvador je prvi koga ćemo da dobijemo, prvi igrač iz Ekvadora. Danska. Maroko. Ovo je Argentina. Ovo. Pezela. Ne znam koji je ovaj futbaler. I Senegalac. Okej. Okej, napišite mi da li su ovi igrači dobri ili nisu dobri. Šta mogu da očekujem? Da li sam ubo dobri igrač ili nisam? Hvala svima koji me podsjećaju na to. Sad idemo malo da smanjimo. Ne bude baš toliko svetlo. Malo da smanjimo ekspozituru. Ne znam da li mi ovo previše svetlo ili nije previše svetlo. Nadam se da sam dobro ovo napravio, ali vidjet ćemo. Sad kad bude ovaj, u postprodukciji, kad skontam da se sjabu skroz video, to će biti fantastično. I onda kao ne vidi se ništa, kao sve belo i sijava, što se kaže. Ali evo ga naš sljedeći igrač, Poljak. Ovo mi je, mislim, prvi Poljak koji ćemo danas da dobijemo. I generalno prvi Poljak kojeg sam inače dobio, mislim. Španija, Rodri. Rodri iz Španije. Španac, dobro. Jordan, dobro. Dobro, Švajcarac i Belgijanac na kraju. Ok, opet igrači. Ove kesice u posljednje vreme dosta više igrača nego bilo čega drugog, tako da jednostavno to je što je. Nastavljamo dalje, da li ćemo dobiti nešto dobro u ovim kesicama? Mislim, nešto što ja smatram da je dobro, ide gas! Šta je ovo? Grb Poljske! Au, kako dobro izgleda ovaj grb. Ove zlatne sličice Paninijeve su zaista fantastične ove sezone. I ovaj grb izgleda apsolutno božanstveno. Da idemo dalje. Miller! Dobili smo Millera i dobili smo grb Poljske. Ja ne mogu da verujem, ovo je zapravo topčina. Ok, ja znam ko je Thomas Miller. Vrhunski igrač. Miller i grb Poljske, pa gde ćete bolje od ovoga. Da idemo dalje. Abu Bakar. Čekaj, ovo je Abu Bakar. Ovo je igrao, brate, za... Je li igrao za Partizan Abu Bakar? Je li to taj iz Partizana? Ili ja tripom, ili to neki drugi Abu Bakar bio. Neki Abu Bakar igrao, znali za Partizan ili za Zvezdu, zaboravio sam više. Hazard, dobro. I ovaj, Iranac. Znači, dobili smo Millera, dobili smo grb Poljske. Zaista fantastično. Evo ga ovde, prva zlatna za danas. Evo je ovde kako je lepa. Lepa, lepa, prelepa. Dobri smo, dobar početak zapravo. Mislim da će ovo biti zapravo jako kvalitetan video. Ali mi idemo dalje. Nismo se zaustavili, imamo još kesica da otvaramo, da vidimo šta ćemo sledeće da dobijemo ovim kesicama. Uzbuđenje definitivno raste. Katar, ok, ovog ne znam ko je, Jusuf neki. Francuz, Rabiot, dobro. Yuta Nakayama, ovo je golman Japana, ja mislim. Dobro. Ovo je Kamerunac i Koreja. Heng Ho Park, ne, Paik. Ok, ne znam ko je ovaj igrač. Ali dobro, idemo dalje. Idemo da ćemo dobiti nešto specijalno, nešto posebno. Da vidimo. Napišite inače u komentarima kako vam se sviđa ovo otvaranje, da li treba nešto da se popravi. Da li... De Bruyne, molim! Dobili smo De Bruyne, Kevin De Bruyne. Pa ovo je zapravo, mislim, ja kao čovjek koji se ne razume otvaranje u fudbalere preterano mnogo, znam ko je De Bruyne. De Bruyne je odličan igrač, dobili smo De Bruyne, ok. I dobili smo Jesus, Gabriel Jesus, je li tako? Ovo je Brazilac, mislim čak i za ovog sam isto čuo.
Mislim da sam čuo za ovog lika, nisam 100% siguran da doduše. I Nemanja Radonjić, i domaći, dva domaći igrača, i Luka Jović. What the fuck, šta je ovo? Kakvi su, bro? Šta je, okej, okay, ovo je manje više, ali gledaj ovo. De Bruyne, Brazilac i dva naša. Okej, ovo je možda, bez obzira što nismo dobili grb, ovo je možda najzabavnije kesice koje smo do sada otvorili. Fantastično, ne mogu da verujem. Okej. Sada mislim da nas kreće sada sa igračima zapravo i koji igrači koji ja poznajem, tako da je to jako dobro, ali to nije sve, idemo dalje. Golman Meksika, Ochoa, okej. Ochoa, ja mislim da je ovo poznat golman takođe veoma. Prezime mi baš zvuči poznato. Holandžani, novo Holandžani ne znam ko je velik. Možda je dobro, možda nije. Maroko. Costa Rica, dobro, i Brazil, Richarlison, what the fuck, prvi put čujem za ovog lika, ne znam što radi, ne znam što igra, možda neki napadač, možda, sad će neko mi kaže da je najbolji napadač u FIFA, brate, ali, brate, ne igram FIFA ono 20 godina, tako da, jebi ga, ne znam kako je, možda je dobar, možda nije dobar, ali FIFA nisam upalio zadnjih 10 godina, tako da ne znam te ovaj stat futbalere. Okej, okay, što imamo ovde? Šta imamo? Op. Okej, okay, Amerikanac. Idemo dalje. Oh, what the fuck? Mislim, bukvalno se tako postavilo, nisam ni pretpostavio. Grb Nemačke, ne mogu da verujem. Lano smo dobili grb Nemačke, do jaja. Au, kako otvaranje. Ovo je možda čak i najbolje otvaranje, mislim, pored onog Luke Modrića, ovo je definitivno najbolje otvaranje do sad. Okej, Wales. I Argentina, Franco Armani. Ali bajo moj, ovo je definitivno zvezda ove kesice. Grb Nemačke koji tako lepo izgleda, tako lepo deluje. Okej. Imamo Poljake, imamo i Nemce. Jedne pored drugih, nevjerovatno. I imamo još tri kesice da otvorimo. Tako da ovo je za sada fantastično otvaranje. Inače, pošto su sličice jako skupi, postoji šansa da se dobije onaj ekstra stiker. Počeo sam da praktikujem, da kupujem sličice na različitim trafikama. Znači, svaki put kada kupim 10 kesica, idem na drugu trafiku da kupim kesicu, tako da ne kupujem uvijek na istom mestu, baš zbog toga što želim da dobijem, opa, da dobijem Darko Lazovića, ovo mi je duplikat, imamo duplikat Darko Lazovića, mislim da ga dobili u prošlom otvaranju takođe, ali dobro. Luis Romo, okej. Dominiquez, nemam pojma koji je lik. I Robin Gosens, mislim da smo i Gosensa dobili, mislim da mi i Gosens isto duplikat. Ali opet, lepo, jako lepo, dobili smo još jednog reprezentativca Srbije. Wow, zaista fantastično otvaranje za sada. Ja sam zaista onako prezdovoljen, ali da. Oho, šta je ovo? I dop! Ovo je ona legendary kartica. Ovo je ona legends kartica, je li tako? Italija 1938. Kako današnje otvaranje? Danas sam prezadovan sa stvarima koje smo dobili. Idemo dalje. Bukayo Saka, ne znam ko je velik. Michael Duke, mislim da mi on isto duplikat. Mislim da sam već počeo da dobijem dosta duplikata, iskreno. Duke, Australijanac. Filip Đuričić, još jedan igrač Srbije. Čovječe, popunit ćemo celu Srbiju kako smo krenuli. Đuričića smo dobili i na kraju Muhammed Burbak, neki Saudijska Arabija, neka nebitna. Okej, idemo ovde, još jedna fantastična sličica, tri zlatne sličice danas i poslednja kesica za danas. Drugari, lupite like, ostavite subscribe, nadam se da se sviđa ovo otvaranje, a mi ajde za sreću malo da protrljamo ovu poslednju kesicu, da vidimo šta će da nam da poslednja kesica za danas. Poslednja kesica za danas, za današnje otvaranje, da vidimo, hop! Ooooo, je li ovo, ko je ovo? Bernardo Silva iz Portugala, dobro. O, već vidim da se zlati nešto, Freda smo dobili, mislim čak i za ovog lika da znam. Okej, dobili smo dve zlatne karte, ne mogu da verujem, Meti Cash, okej, Poljak, nije bitno, idemo, i šta je ovo, ooo, šta je ovo, ovo je jedna od onih, 1, 2, 3, jel tako? Čekaj, ovo ćemo stavimo sa strane, oni sad nisu bitni. O! Grb Amerike i ovo je broj, koji je ovo broj? Broj 5, znači sličica broj 5 i grb Sjedinjenih Američkih Država u jednoj kesici.
Ovo je definitivno najbolje otvaranje koje smo imali do sada. 3 zlatne, 2 specijalne zlatne, gomila brutalnih fudbalera, gomila srpskih igrača. Znači, ovo je definitivno bilo najbolje otvaranje koje smo imali do sada. Drugari, ne znam šta da kažem, zaista sam ostao bez reči. Ajde, pogledamo još jednom šta smo sve ovde dobili. Da sumiramo naše utiske za danas. Gledaj ovo, Nemačka, Amerika, Poljska. Gledaj kakve 3 zlatne grba. Brutalni su grbovi ove godine. Onda sličica broj 5 koja je iz 2 dela naravno. I Italija, Legendary kartica. Odnosno Legendary sličica Italije. Iz 1900, kada je Italija bila osvajač 1938. godine. Apsolutno jebeno fantastično, ali tu nije kraj. To je samo deo priče. Pogledajte kakve smo fudbalere dobili. Znači Silva, Fred, ok, Oglika ne znam ko je, Saka ne znam ko je. Dobro, to je manje više. Gde su ovi? Gde je Gosens? Sajs ovog, ne znam ko je Amerikanac. Lazovića smo dobili. Dobili smo brdo Brazilaca zapravo. Jesus. Dobili smo brdo naših i brdo Brazilaca. Evo ga Radonjić. Jović. Znači, stvarno brutalno, brutalno otvaranje. Evo ga Miller. Pogledajte ga Miller. Millera smo dobili, brate. Abu Bakar. Ok, Abu Bakar. Znači, zaista prezadovoljan sam sa današnjim otvaranjem. Rodri, ok. Henderson. Znači, stvarno brutalni futboleri, ja mislim, danas. Napišite mi u komentarima ukoliko se slažete sa mnom, a mi se vidimo u nekom narednom otvaranju. Pozdrav!